I veliki pozdrav ljudi, prijatelji Zoom, ovdje danas snimamo Rage igricu. To je na meni od Boga mi, pravo da vam kažem, najdraža igrica. U igrici se radi kao vi ste neki ark čovjek, neki super čovjek koji je poslan na zemlju da bi svo znanje prenio na ostatak čovječanstva protiv mutanta i tako nešto. Igra je stara gotovo 12-13 godina, ali je grafika, znači vrhunska, priča isto dobra, oružje imate dosta na raspolaganju, možete svoje male robote imati isto da vam pomognu u borbi. Znači ima ono što se tiče igrice baš ekstra. Pa idemo mi da pređemo ovu misiju. Opa, evo jedne. Hehe, got the fucker. Alright, come to Papino. Oh, evo ti govno fino. A šta ti tu izigravaš? Prodeđija, jel? Jebote, isto su obučeni ko onaj iz onoga prodeđe, jebote, onaj manijak, onaj ludi, gađaš me, jel? Jel me to pališ, a? Pališ me, la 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 la, moš pizmat. E sad, pa pali svoju mamu. Uh-oh. Well, Jesse, lutka. Ja sam... Nisam sutko. Evo ti, sutko jedna. Pošto ja nemam živaca s tobom da se bakčem. Mamu mu dvije mu granate, ne mogu ništa. Bog te mazo, šta si ti? Čekaj, sad ću ja tebi dat. Mamu ti jebam. Napunite. Ko onoga čurana je, evo te. Drži još jednu. Prasto! Gdje si krenuo? Gdje ćeš? Bemli ti seme. Ovaj, šta je ovo s nama tvorti? Pališ ga. Pa ga na kraju ga pocuclaš ga. I tako sve. Alright, idemo gore. Jebo sam ti mamu. Jebo sam ti kevu. Kroz hevu. Čekaj ba, šta je ovo? Pa ko se... Gdje se... O, lele. Alright, zipline. Oj, jopi. Zipi lipi. Kipi. Jedna od mene i fulio sam. Ma, svaka mi čast. Jebo ti ja mamu. Ma koga ti, joj, ku nemam onaj snojper što je bilo dobro. Poing, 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 poing. Poing, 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 poing. Ne znam, uzet ću ja takozvani lažni kološ. Pa ćemo lažno prangijati sa lažnim kološem. Pa ćemo da dobijemo dosta lažnih sabova. Uh-oh. Jebote. Život. Zadušao ovo liči na kalaš, ali nije. Stvarno je lažni kalašnikov. Nešto kao solidna kopija. Kineskog kalašnikova, šta li već. Ali dobro, mislim. Ovdje gotovo njeno oružje nije baš ono pravo, sve su kao sastavljane, ono oružje from the future, huća, piši jebote otac, pa moš ti krepat više, evo ti. Što ću da te naučim pameti. Povuci me za nešto. A bježiš, a? Joj, kud, nemamo ni...
oni mali onih robota pičku mater. Evo ti jedna stvarno, stvarno se ne s tobom živaca zajebavat. Čekaj, kako si onda ti druška ne preživio? A hunga, hunga, hunga. Ha, a hunga je gotov. Evo ti jedna. Jebem ti. A koga ćeš ti? Ding, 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 ding. Znaš šta, na tebi se stvarno granate moraju upotrebljavati. Crkni više, jebem ti. Feme, o jebo ti mamu svoju. A šta me ti udaraš više? Jedan pa drugi, jedan pa drugi. Pa jebo vam pas mater, nije ovo gangbang, jebo ti. Oh. Oh. Boing. Pa-choing. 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 Još jedan, ovoj bože. Evo ti ga na. E, sad si moj. Tako, više dosta te jebot. E, sad će i tebi da ozvoni. Mamu ti jebem, pičku. Piš, koga ćeš, ti? U, ja sam skinuo glavu. Evo, šta ćeš ti? Kako ga odnese? I'm good. I'm so good. Aha, gore. Pališ mi jaje, pališ mi jaje na oko. Koji sam ja luđok. I šta je ođe? I šta dođe ođe? Ođe, ondje, ondje. Evo ti će se odespa. Aha, vidi stvarno ima Igor. Čovječe, koliko je ovo zabačeno, tita ti dragog. Aha, kao Kobayagi, on se pravi da on ne znaju da sam ja tu, naš kao on i ovo ko naš. Joj, Firestorm plan. I čekaj, dobio sam nešto za pravljenje izgleda. No data. Kako je, evo ti. Pa šta je onda? Ma, jebali mi kurci. O, da, saznam. Saznam šta će ovo da bude. Sad ćemo ovi napadat i da. Ok, ja vidimo šta sam dobio. Da li imam bar jedan ovaj? A imam, evo ga. Ajde. Keep me company, little boy. Ok. Oh, oh. E, dođi. Ej, jes mi. Jes mi dobro je napravljen, jebo ti ja. Pičku. Krepaj, mamu ti jebem. Gori, gora, gori borovina. O, jebot ja mam. Leti pa sleti. Pa na moj naleti. A šta je balans s tobom, mamak? Šta je što imaš trzavicu neku? Šta je to već? Čekaj, da mi otvori vrota, jebote. Ulele, opet ti, opet ti. Aha, hoš se igrat, tako je, hoš se igrat, a? Možda ti sad glavu izbušim, a? Čuvanemo! Ko?
Coolio, i to je to ljudi što se tiče ovoga klipa, znam da ste uživali, ako vam se vidio, bacite like, share, subscribe i to je to, mi se vidimo u idućem klipu, do tada veliki pozdrav!